Da li želite da pristupite hiljadama video savjeta za svakog heroja i sa više od 1500 sjajnih questova u igri? Naš kompjuter će razvijati vaše mečeve i pomoći vam da ispravite greške kako u igri ne bi bilo malo govance koje svakog gnječi. Ko će da postaviš rekord svake sezone i digneš skill na zavidan nivo? Zaprati link ispod, pridružite sajtu More Legend, armi od pola miliona njubova, uči od najboljih, ne od mene, misli ko najbolji, postani najbolji! Smrt viderima. Prijatelj kanala, Gramno. Prvo se prije nego što došli u novi video, u današnjem klipu imam gomilu League of Legends kutija koje ću otvoriti i možda ikad u svim klipovima od vajkada imam i najrazavrsnije chestove. Pazi ovo, imam Red Envelope, imam Champion, dobro to je, imam kutije, imam Hextech Mystery Emote, imam Masterwork chest, imam Summoner's Crown Capsule, ovo se dobijalo od Twitcha kada iskoristio onaj Prime i to, i imam... Da nemam više ništa, okej. Okay. Otkud mi je ove Ramos ovde, Guardian of Sands Ramos, otkud mi to? Zar ja nisam imao one neke, brate? Otkud mi je ovo? Ovo ću disenchantujem. Šta mi se desilo sa onim shardovima? Moram vratiti prošli video da vidim šta se desilo. Ja mislim da sam imao neke shardove, nešto nisam napravio. Nije ni bitno, koga šiš. Aj, počet ćemo. Zašto mi ovde piše ključ, kao potrošiti ključ, neću, dobro. 7 ključeva imam. Dobio sam, aha, ovo je heroj, kao dobiješ heroja i dobio leonu. Okej, okay, hvala lepo, dođenja mrš, jedi govna. Idemo sa... Ajde Mystery Emote kao, a? Mysterija Emote. Emote koji je u stvari Mysterija, a i stvari nije Mysterija. Go get em. A ovaj kao se smeha, ha, ha, ha. Ovo je dobro za First Blood, recimo. Cool, dobio sam ga, okej. Okay. Ajmo jedna klasična kutija. Jedna standardna kutica, onako klasika. Ispadne Gemstone, ispadne ključ kutija. Gothic Orianna imam je, fuck you. Fuck, nemam je. Ja, da, imamo onu drugu koja nije toliko dobra. Ja, ajde, nema veze, ostavit ću je po strani. Inače, uskoro dolazi Your Shop i veliki savjet za sve vas, to je Shitty Shop. Igrajte one heroje za koje želite da dobijete skin. Znači, samo spamujte heroje za koje želite da vam se pojavi skin na popustu u Shitty Shopu i onda trku gramno kupite RP i to je to. Ajde, otvorit ćemo još jednu ovu. Ovo je bilo solidno. Orange Essence. Dark Star Poro ikonica. Ne, duvaj ga. Dobro, ajde imamo je Master of Chess, šta će da nam da, daće nam tačno Omega Squad Fizz, ovo sam već bio dobio jednom, jel da? Jesam 100%, ala brate, ali ja imam onaj Project Fizz, brate, kidanje. Ovo ja ne mogu da verujem koliko dobar skin iz Master of Chess, ovo je običan onaj chess, ništa posebno. Ju brate, ju Omega Squad Fizz, čekaj, moram da zemlje, sad ćete i vi. Ako niste zemljali, nešto nije u redu s vama, zapitajte se. Inače, izbacili su dva nova Prestige Edition skina koji se dobijaju za ova sranja i najavili su da će ovi poeni moći da se dobijaju kroz eventove, neke misije i to. Tako da ja imam 20, mogu da kupim Mari koja je, fizz, ne zanima me. Sada ćemo sada otvorimo, ajde jednu kutiju, ovu pa ćemo jednu kovertu. Ajde idemo ovo, ono, ovo, ono. Fuck Camille, jedi govna Camille, ne treba mi Camille, disenchant, ovo, okej, okay, bam, dobro. Ajmo još jednu, koliko imaš, tri kutije, okej, okay, jedna, bam, evo ga. Blood Moon Shen, ili onaj skup ili je, a jedi govna, mislim da je brutalan. Ok, lepo izgleda, ali vrate, ništa posebno, ništa posebno. Možda se prođe i bez njega, ajde ima šta kaže ova kapsila, i kapsula ni jedne nisam ništa dobio. Ja ne mogu da verujem, koja prevara, koja prevara, ja čuvam, mislim sad će nešto super da izleti iz toga, nešto super, nešto do jaja, ono neko sranje govna, neko, jeti govna. Ostalo mi još dve ove kutije, ajde. Count Vladimir, grof Vladimir, ovaj Legacy skin 520, veliko jedno sranje i govno, dobro. Ostao mi još jedan. Varying Kingdoms, Nidali, ovo je 1350, tako nije 1075, fuck. A imamo onu Leopard Nidali, moram da vam pokažem sliku, slika je onako baš da se gleda u nju dugo. Nidali. Mislim, generalno su slike od skinova za Nidali baš onako da se gleda u njih dugo i onako pomno da se prati i da se posmatra. A, okrenuli su je, jedu govna, ona pre je bila bolja. Ova je, uf, ova je topić, vidi kao. Ova je isto lepa, samo malo mrak, malo bi ovde brightness za 30% povećao. Ova je, ovako se pravi brutalan skin, znači imaš mačku i imaš Nidali. Ova je, uf, ova baš onako izazovna i mreže i to je to. Ova, okej, okay, sviđa mi se, svi mogli malo jače u ovom odeljenju da se poradi malo na tome. Ova je taman kako treba, ima jačine i ovde sasvim dovoljno i malo bolesni osmeh.
Ovo nije nešto, ovdje su mogli bolje da urade nešto. Ovdje su poradili dosta posla, su uložili, vidi se ovaj segment, ali mogli su malo bolje da porade. Ovdje samo da je bliže malo, ovdje zoom tri puta i sve će biti okej. Dobro, ajde, ostalo nam je još jedna kutija, fuck, nemam tri ključa mi treba. Dobro, ne, skupit će se Twitch kapsula, ovdje mora biti neki brutalan skin. Crown, open, random, permanent skin, ward skin, summoner icon. No key required. Aha, znači dobijem i random permanent skin, i ward skin, i samo na rikonicu. Ajde. Ajde da imamo. Šta ima, ali zapucalo će otvoriti. Uuu, Justicar Atroxa, ali imam bre onog boljeg Atroxa, ali je dobar skin, šteta. Sweetheart ikonica i Lantern of the Serpent Ward, koji će mi ovo sranje, jedi govna. Atroxa mi je odmah otlučalo. Aaaa, što mi nije dao šarda. Mogu da rerolujem 3. Znači, ovo ću da u Essence stavim. Ovako. Dobro. U stvari, ovo je 750, ovo je 520 i ovaj ću u Essence da stavim, da, ovaj su skup. Žao mi je nirdalo, ali jebi ga. I sad ova tri ću reroll. Ajde, ajde molim te, bude neki dobar reroll. Znači, ne tražimo ovo nikad od Riota, niti ništa želimo od njih, ali realno, jako velika sranja sam dobio danas, ništa nema posebno, tako da Riota, ne molim te ja zbog mene da bi ja imao brutalan skin, nego zbog kontenta i videa, ljudi će se baš obradovati kad budu vidjeli da sam sjajne stvari dobio. Tako da, dragi Riote, aj daj nešto baš onako cool i zanimljivo i nešto baš što će ljudi onako da se uje, vidi šta je dobro kakav, iju, tako da, idemo za 3, 2, 1, ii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 
skin čuga, ja ne znam, video postoji. Odmah mi ga je otključalo. Kaka skin čuga. Praetorian Fiddlesticks. Druže, ja nisam imao pojma da postoji. Acquire date. Napiše kad je izašlo, jel? Ju, kaka skin čuga, brate. Ovo je brutalan skin. Brutalan skin. Pazi, ima i krome. Ju, kaka kidalica od skina. Ja imam onaj, može se kupiti za 300 RP-a. Ovo čak možda nije loše ni kupiti, mada bit će ono se kupi. Ju, gledaj kakva je bolesna, brate. Alal vera, brate. Alal vera za skin. Dao sam skin, dobio sam skin koji nisam ni znao da postoji, brate. Dobio sam skin koji uopšte nisam imao pojma da postoji. Brutalno, brutalno. A, sva hvala ti, Riote. Hvala, znaš da ne tražim puno stvari od tebe. Ponekad samo nešto i... A Praetorian ima i Graves i Fizz. Uuu, brate, baš je koliko lega. Ček, nije Fizz, bre, ovaj Fiddlesticks. Baš je dobro, izgleda kao neki... Kao oni pacovi iz Ninja Kornjača, oni ne pacovi, oni metalni. Iz onih novih Ninja Kornjača kad ih napadaju oni metalni roboti. E, tako izgledaju. Ili je to iz starih Ninja Kornjača ili iz novih, ne sjećam se. Kad Baxter Stockman napravi one robote, ljudi, otišao sam predaleko. To je bilo otvaranje League of Legends kutija. Trebalo mi je baš dugo da skupim ovo kutije da se otvara, nema ništa da se otvara. Izašle su neke nove kutije, ali mislim da nemam RP-a. Za to sad ću da pogledam baš. Mislim da nemam RP-a. Dovoljno, ako imam, kupit ću 10 pa ćemo otvoriti, nije problem. Viš, da, preskupe su. Znači, 7500 RP-a, 10 ovih mrtvih kapsula i 40 ovih prestiž, pa znači, ovo je stvarno puno. Ovo ja nemam ovaj budžet, a da kupim jednu nije zanimljivo, brate. I 3 isto nije zanimljivo, par 5 da imam, pa ide. Tako da, žao mi je, ali no RP, fuck you Rito. Neće Rito mi uplatim 20 RP-a da kupim ovo, brate, kakvi slepci. Ju, bare si što su dobri skinuje popustu. Ovaj nam popustu. Ovaj nije dobar, ovaj cool, ovaj je dobar, ovaj je dobar i ovaj je dobar. Šta je, ovo su i skinovi na popustu, ovo su heroji, a i ovaj, i ovaj, i ovaj, okej, i ovaj, juu, brate, viš šta je skinuo na popustu, realno. Mogu bi malo češće gledam popuste, može se kupiti još dobro. Cats vs Dog, inače ako ste rešili sve misije, isteklo je vreme, ja vam pričam, to je prošlo. To je to ljudi, hvala vam što gledali ovaj LEGO Legends video, eto nam se vam se svidjelo otvaranje. Ako niste uzeli, uzmite Twitch kao Prime kapsul, imate da izvarate na internetu, kako i to. Toliko. Hvala vam puno, vidimo se u sljedećem klipu, postite more legends, mnogo bi mi značilo, to je jednostavno mali link i vi kliknete i oni tamo dobiju postu na sajtu i to im boostuje sajt još više i šalje ga ljudima i to, a stvarno imaju brutalne gajdove i ubedljivo najbolji sajt za League of Legends, klik u opis ako treba RP je gramno i vidimo se u sljedećem klipu, to je to, ćao!